Dobrodošli, dragi moji, na kanal Aurorine kuhinje. Kako nam se bliže praznici, pre svega slave, ja želim da podelim sa vama još jedan predivan recept koji ja pravim i pripremam za svoju slavu. Sigurna sam da će svakoj domaćici ovaj recept biti od pomoći, zato ostanite sa mnom u nastavku videa i pogledajte. Treba nam 4 jaja, ali ću da odvojim belanca od žumanca. Belanca dodajem malo soli, vrlo malo, i umutit ću mikserom penasto. Činiju imam žumanca, umutit ću penasto i dodat ću 180 ml jogurta ili pavlake. U žumanca i jogurt dodat ću brašno, kašiku po kašiku, najverovatnije 4 pune kašike. I mutimo. Znači 4 pune kašike brašna sam stavila, to je dovoljno. Ovu smesu sa žumancima sipamo u belanca i mešamo varjačom kako bi ovo bilo ovako sunđerasto i fino, ne mikserom. Ovdje imam 1 kašiku ulja i 1 kašičicu praška za pecivo, to dodajemo. Ovdje ima 7 grama, znači 1 kašičica. I ovdje dodajem 2 pune kašike ajvara. I sve to lepo varjačom promešamo. Evo sad vidite kako je to lepo sunđerasto, belanca su znači skroz tu. Ovo je jako sad fina jedna smesa i treba da nam bude ovako ređa kako bi kora bila kao sunđer. Sad mogu odmah da sipam u pleh. Dimenzija pleha je 30 puta 40 i sve to lepo izlijemo. Rergom sam već uključila na 200 stepeni i ovu koru pečemo 10 do 15 minuta. Možete da pečete ovu koru ukoliko imate onaj velik pleh od šporeta, od rerne, pa možete i u njega. On je malo veći samo od ovog mog. Malo protresemo kako bi kora bila ravna i mogu da nosim na pečenje. Dok nam se kora peče, napravit ću fil. Ovdje imam krem sir, ja koristim Filadelfiju i ima 300 grama. Stavit ću to u vanicu i ovdje ću da dodam 3 pune kašike pavlake. Sve to lepo promešamo, da bude onako fino kao krem, da može lepo kora da se maže. Ako treba, dodamo još malo pavlake. Evo, kora je pečena. Izvadit ću iz ovog pleha na jednu dasku. Stavila sam ispod jednu mokru krpu i zajedno sa papirom umotamo u rolat. I čekamo da se kora skroz ohladi. Kora je skroz hladna, skinut ću papir za pečenje, jako je fina i tanka. Stavite ispod kore ovu stretch foliju kako bi lakše posle umotali u rolat. Od ove količine fila stavit ću 1/2, pa ćemo u tankom sloju da premažemo. Kora je jako fina, jako mekana, stvarno predivna jedna slana kora. Možete da filujete sad po želji, ono što vi volite ovdje možete da stavljate. Ovo je samo jedna ideja kako ja radim. Ovdje imam narezani kulen i sad ćemo lepo da preko cele kore stavljamo ovako jedan preko drugog. Vidjet ćete koliko će lep presek da bude i zapravo ukus ovog predivnog rolata na malo drugačiji način. Sav je crven i ova kora i sad ovaj kulen, stvarno onako baš predivan ukus. Treba nam nekih 60 grama ovog tanko sečenog kulena ili neke druge
ove suve, suhomesnatog ovog, da li će da bude neka salama ona ili čajna kobasica, ali po meni je kulen najlepši zato što će i presek da bude jako lep zbog ove crvene boje. Preko kulena stavljam drugu polovinu fila i isto blago premažemo. I sad krenemo lagano da motamo, pravimo rolat. Bitan je samo početak da se lepo savije ovaj kulen, a posle ćete lepo da stisnete i da umotate. I stavljamo u frižider na sat vremena ili preko noći, ako vam se ne žuri, i onda sečemo. Rolat je bio 2 sata u frižideru i sad ću ja da isečem da vam pokažem kako on izgleda. Najbolje bi bilo preko noći, kao i uvek kad pravimo za slave ili za bilo koje proslave, ali posle 2 sata možete da vidite koliko lepo izgleda. Jako je čvrst i fin, stegla se i pavlaka i ova Filadelfija, ali presek je stvarno prelep, evo sa druge strane. Stvarno je prelep. Ukus, verujte mi, predivan. Možemo da sečemo deblje ili tanje, to zavisi kako vi želite. Samo ga stavite u frižider, ja obično pravim za svoju slavu danas za sutra i onda sutra sečem i stvarno pravim različite i ukuse i različite boje, ali ja sam sigurna da ovaj crven krasit će i vaše trpeze. Sad možete da vidite zapravo kako on lepo izgleda. Jako je ukusan, dekorativan, sigurna sam da ćete da probate i ovaj recept, još jedna ideja kako možemo da napravimo ove predivne slane rolate za razne proslave i za slave i za, ama baš za sve. Sigurna sam da će svaka domaćica biti oduševljena, a i vaši gosti. Pišite mi u komentarima, to bi bilo za danas, pa se vidimo uskoro sa nekim novim receptom iz moje kuhinje.